Niska cena pojedinih žitarica primorala je ratare u našoj državi da smanje ovogodišnju prolećnu setvu. Vremenski uslovi za sada poljoprivrednicima uopšte ne idu na ruku. Kako je preneo portal AgroSmart, čini se da ni prošlogodišnja cena ratarskih proizvoda ne ide na ruku paorima, jer stručnjaci već najavljuju da će pojedinih žitarica ove sezone biti manje na oranicama nego lane. Među njima prednjači suncokret Prema rečima direktora udruženja Žita Srbije Vukosava Sakovića, do sadašnje najave govore da će biti slična setva kukuruza i soje kao prošle godine, a zbog niske otkupne cene već je nagovešteno da će ratari manje posejati suncokreta. Jednostavno nisu zadovoljni time kako su ekonomski prošli. Uzimajući u obzir da je ozima pšenica posejana slično kao i prošle godine, a isto tako i uljana repica, nema nekih preteranih potencijala za velikim razlikama u prolećnoj setvi. I kukuruz će biti slično posejano, dok će soje biti možda nešto malo više. Tačnije, koliko bude suncokreta manje posejano, to će biti soje više. Kako je objasnio Vukosav Saković, kukuruz bi trebalo da bude posejan na skoro milion hektara, suncokret na 200 do 220 hiljada hektara, a soju bi smo mogli da očekujemo na oko 24 hiljade hektara. Ukoliko rod žitarica bude dobar, trebalo bi da ih bude za domaće potrebe, ali i za izvoz. Prema njegovim rečima, sve ratarske proizvode proizvodimo više nego što možemo da potrošimo, tako da moramo da ih izvozimo, hteli to ili ne. Tako će biti i sa suncokretom, bez obzira na to što će biti posejan na manjoj površini. Svakako na kraju sve zavisi od prosečnog prinosa. Ove godine očekuje se da će prolećna sezona krenuti s prvim danima aprila. Prošle godine sve je počelo ranije, već krajem marta. To sve zavisi od temperature zemlje i vazduha. Prva će krenuti šećerna repa. Kiše su sada prekinule i ratare koji su bacali prihranu na zemlju zbog velikog blata. To će se međutim nastaviti čim vremenske prilike dozvole.